Ajmo, trčat, ko kreteni. Ajde. Ali ne tak brzo. Oni nisu normalni. Ajde, pokaži mu kako se trči ko Jack Sparrow. A ne znam. Ajde, pa znaš. Ne znam. Psiho, daj pokaži nam kako se to trči. A da, šta se sramiš? Baš neće. Evo kaj ti to? Novi Skarovi u kolekciji. Hladno mi je. Ajde, podrigni. Ajmo se kupat ljudi, je. Ajmo se kupat. Ja se neću kupat. Ja isto ne.